Burni odnos ljubavnog trougla Dalile, Dejana Dragojevića i Filipa Cara već danima potresa Zadrugu 5. Dalila je odlučila da dobro naplati prevaru i raspad braka sa Dejanom, te je od produkcije navodno zahtevala izmenu nekih tački ugovora, što podrazumeva više novca. Kako pišu domaći mediji, Dragojevićka traži 150.000 evra ili stan u Beogradu i ulogu voditeljke na Pink televiziji. Da li je sve to odobreno, još uvek nije poznato, ali je svima znano da su veliki šef i šefica široke ruke. Isto je otkrio i njen novi partner Filip Car, šta mu je sve Milica Mitrović pomogla i ustupila. Kako ću ja izdržati svih ovih meseci, ali moram zbog ljudi kojima sam dao reč i stvarno su mi pomogli. Ako mi Milica nije pomogla, ne znam ko je. Stvarno mi je žena izašla u susret za sve. Stvarno vidim dobro u njoj kada priča, da mi ne želi zlo, istakao je Car i dodao: makli su me sa ulice, vodili su na sud i ustupili advokata, pa su mi dali stan da budem tu. Kada mi nešto ne paše, uvek mi pomogne, otkrio je Filip Car.